J'étais loup dans un sport, mais c'est gamme le dit. Dance, dance, c'est comme le dit. Respawn. Oh my god, le dit. Ni dans un sport normal, vide le dit. Yet, va wouhouhou, le dit. Take au samsati. Et quand je m'en ai boulé, touch au samsati. Bukan, notre tout ça, mais théo. I danna siamo stati testirati come un vaffo, cioè, se quel vaffo da testire, niente lo di. I, come bila prossimo episodio? Prossimo episodio bila osmito sa musicom. Stai a znan, lo di, stai a znan. I lo di, amo samo normale, come lo di, niste togo. I, nije sam te da snimam, a sad sam razmišljo. I lo di. Hvala, imam 9 subscribe-ova, još jedan subscribe, ljudi, pa ćemo nešto ikrat, nešto novo ikrat, pa će sve dobro da bude. Ej, moj drug je tu. Ne! Crknem, ej, malo da crknem, ej. Čekaj da vidim, ja sam popustio. Jep, okej, idemo. Ne, nisam se u vežbu, ljudi, nisam još davno ikro respawn, šalim se, prekjučer nisam, mislim, ikro, šta ja znam, što se zaboravio, ljudi, što sam snimao, ej, moram da se pamtim, ej, moram da se pamtim, šalim se, idemo dalje, idemo dalje, Rocket Crush nisam ni hič ga ubio, ej, ubio sam ga, ena mara, ljudi, 2 kila baram, ne, što je epizoda bilo challenge, mislim, jeste, bilo challenge, bilo challenge. E, jedo sa pamti, ej, sine. Kako me ubi, sine? Kako me ubi? Kako me ubi? Kako se me ubio, ej? Idem dalje. Baš me briga, ljudi. Čekaj, sa snajperom, Maro. Da se uvežbam. Čekaj, da se krijem, da se krijem. Ok, čekat ću ga ovdje. E, kako me čekao? Moj brat me čekao, ej! A ne malo, moram ga ubit, ljudi. Šta ću ja nemu, a? Šta ću ja nemu? Ej, kako ću, šta ću ja nemu? Ko ima 200? O, Masked Viper, lagano, ljudi, lagano. Pruda, oslos! Pruda, muslos! Ok, idemo dalje, idemo dalje. Reši, reši! Ljudi, kraćemo jednu ikricu već danas ću reći, ljudi. Ako stavite 10 subscribe-ova, ne znam, još jedan subscribe, ljudi. Koji bi, ljudi, ako ostavite 10 subscribe-ova i kraćemo jednu ikricu, novu ikricu, ljudi, oh my god. Ne mogu, a i kraćemo i respawni, tako da ćemo sve, i kose od sve zane, ljudi, kose od ovi svi. A više ćemo respawn snima nego ovi dvije ikrice. Pa, naš ljudi, moj kanal je sa respawn, jeli? Šalim se, šalim se. Moj kanal je sa vlog, sve ljudi. Ja ću samo normal, a samo više od ikrice. Ajmo, ajmo, ubij ga lagano. Ne, Snake Predator, ljudi, Snake Predator. Ubij ga! Nećeš me ovdje. Kako? Okej, čekaj da mu reknem fala. Oh my god, ljudi, fala, fala. Šta ljudi? Nego Predatoru, e. Baš sam ubio, baš sam ubio. Ja ga... O, 5 hiljada da imam. Šta možemo da kupimo, ljudi? Čekaj da vidimo, imam novu... Čekaj da vidimo. Ljudi, imamo 10! Hoću da kupimo... Boosta. A samo sa parema. Ne, sa level, sa level. 3, 2, 1, bam. Reši, reši, reši. Ok, idemo i dalje, idemo dalje. To je to. Baš je prega sa gold, ljudi. Samo sam to kupio sa... Ne, i kad ćemo poslije jedan multiplayer, pa ćemo sve normal... ikrat... Ajde, sine, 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 idemo da rešimo ko... Niko! Niko da rešimo. Ko ima, ko ima... Nemoj begat, kako mrzim da begaju, ljudi. Kako mrzim... O, ne. Hamer je tu. Hamer, what? Da, ljudi, sad sam mi žao što ne bilo mi moćno, ljudi, sa... sa... Hamerom. Baš mi je bilo mučno, sad ćemo multiplayer, pa ćemo brži level 15 da budemo ili level 14, pa ćemo novu mapu uključiti, to je to ljudi. O, Teams vs Teams, što da ne ljudi. Teams vs Teams, sad imam dobro vapu. I imamo dalje. E, nećemo sad, koliko ljudi, 5 hiljada ima, dobro ćemo i dosta para ljudi, ako pobedimo multiplayer. Ko, o, molite da bude neko dobar s nama. Baram neko i da pobedimo, da počnemo dosta para dobiti, ljudi. Baš ćemo dosta dobiti, 8 hiljada, šalim se, šta je pričam. Kako se...
Bah écoute, lui, moi, tu sais, là, non, un curvy. Oh, lui, ça, c'est dans ses vaches! Kako imam shreće! Kako imam shreće! Eh, fala Bogu! Fala Bogu, eh, fala Bogu! Eh, fala Bogu, eh! 3, 2, 1! Oh, završilo se! Ne mari, ljudi, ne mali! Ne mali, what the... Mogu je baš da pričam, ne, naški, bukvalno, šta ja pričam? Ajmo da idemo. Oh my god. Ok, kad ćemo još jedan multiplayer, još jedan multiplayer i to je to. Ako level 15 budem, neću ništa da uključavam za ovo. Nope. Jesam ja level 14? Jesam. Jesam level 14. Šta ja znam, ljudi, šta ja znam? Radimo live, šalim se. Samo se zabavam si, ljudi. Jel mislite baš da radim live? Ok, možda ko da bude. Ovi svi potiđu nama, lagano li da je rešimo. Da je rešimo ko niko, ljudi. Ovu mapu ikramo. Ok, da uzmem neku novu vaflu, ljudi, kupio sam. Šalim se. Ljudi, ne možete baš da... Ne vjerujete, ja samo lažem. Šalim se. Oh, ne. Samo ovim najgorim imam, ljudi. Samo ovi najgore. Oh my god, kako imam nešače, ko niko, ljudi. Ko niko imam nešače. Ma, idemo. 6 minuta mi je prošlo. 2 minuta mi je prošlo, ljudi. 2 minuta. Džabe, ljudi, džabe. Vidi, svi su nubere. E, kako ste vi, ko niko, ljudi. Ko niko ste. Aha. Ne! Uzmi, molim te ovo. E, tako. E, kako ste nub. E, kako ste vi nuberi. Vi pojma nemate, mislim. To je to. Ne! E, preidi u... Oh my god, idi u 3 lijepe. Vala je se, idi u 3 lijepe. Još u četvrtu da dađem. Brudi, mova slos! Bruda, mu slos! Ok, 3-1. A to je baš lako, ljudi, da ikramo. E, smirite se, ej! Ne može tako da sikra, ne može tako da sikra ko niko, ljudi. Tako malo da se uvježba, tako. Ajde. Ovaj video će malo duži da bude na mali, ljudi. Na mali, danas je sam jedan video snimao, trebao sam. A tek u 8 sati, kako sam ja glup, zaboravio da sve. Kako su ovi drugi? Oh, ima još jedan ovdje. Mogu ne... Ajde sad... Bre, ljudi! Ubio sam ga lagano. Lagano, isto njega da ubijem. Lagano, ljudi, lagano. Osam... Uvijek ga neko ušao, ljudi. Uvijek ga neko ušao, a ja sam ga lagano ubio. Ne mogu da uzmem, ljudi. Nešto mi je bagao, šta ja znam, ljudi. Ako mi se ugasi, šta ja znam, ljudi. Ja imam dosta baterije, čekaj. Imam. Koliko imam dosta? Lagano. Nisam ga ja ubio, nego... Ko je to ubio? Ej! Nemojte mi krati te kilove. A kako dobro cilam. Kako dobro cilam. Ok, to je to. Lagano sam ga rešio. Jel to naš ili... Jel to naš ili nije? Nije! Ja ne mogu to. Ja, 2 protiv, milion protiv, 1. Nikad neću da uspio to. Nikad. Jesu me čuli? Ej. Ok. Belma. Bukvalno. Ništa. E, kako promaši. E, kako si glup, ko niko. Ajde, idu 3 lijepe, 5 lijepe, šta ja znam, idi još. Ako hoćete, ej. O, nisam moj grec za ljudi. O. E, kako je, e, ako nas prestignu, šta ja znam poslije. Ako nas prestignu, ja ne znam. Moj tim je najgori poslije. Woo! Ide, reši ga sa 2 lijepe. Oh my god, kako je noob. Kako je noob, ko niko? Jesi ga ubio?
Мой най-гори тим. О май год, како мой най-гори тим конико. Имамо два нуба. О май год. Окей, где ovaj drugi? Stavio sam moj great. Nećeš me ubit. To isto. What the hell? Ljudi, nubero! Nubero! Ok, pobedit ćemo kod Nikolu ljudi. 20. Treba još 10. A mi imamo double. Imamo double, ljudi. Imamo double. E, više od double, šalim se. Ajme ubiti, ajde, da vam dam. Ej, mogu sam još ovaj zani. A ne mogu, ljudi. Level 15, wow! Lagano, ja sam imao najviše ljudi, najviše. Sad trebam da zaradim pare ko niko. Ja sam zaradio pare. Oh my god, ne mogu da gledam ljudi. Dvije ilade sam dobio. Ne mogu ni da gledam ljudi, ne mogu ni da gledam. Ej. Ok ljudi, to se bilo to. What the hell? Ljudi, to je to za ovu epizodu. Mislim da vas je slizala epizoda ljudi sa multiplayer. Dvije nubere sam imao. Sve se trebao ja da uradim. Sve. Sa ovaj najboljim buffom za snajperno, ljudi. Oh my god, ljudi. Ostavite like i subscribe. Oh, svi su ovo dugnje ding. Aš ova pored subscribe-ova. Ovo je ding. Kako se zove ding. A mi se vidimo na sljedećem epizodu. Pozdrav!